Evo ga, ide gore. Gde si, Goran? Evo stižem, evo stižem. Zdravo. Kod Anđela, da vidimo to. Ajde, da. Da vidimo, da. Za tamo sve. Anđela, čuti. Čuti, čuti, neće da priča se na... Ne znam. Anđela moja, evo ti. Jedan svetić Anđela. Svetić tu. Anđemo, zašto ovdje anđemo? Zašto anđemo to nakon?